Pitaš me, kakva je to devojka? Žena, jaka, iako možda samo deluje krhko. Ona, na primjer, kada nekoga voli i taj neko da, ne daj Bože, doživi neku nesreću, ostala bi sa njim, ne bi ga ostavila. Za većinu drugih nisam siguran. Za nju jesam. Možda nije najlepša na svetu, ali je verna. Ne u smislu da gleda samo u svog muškarca, nego se bori za njega, podiže ga. Veruje u to što radi. Bodri ga. Ne možeš od nje da očekuješ da se oblači po posljednjoj modi, a i kako bi kada je ne prati. Ne možeš od nje da očekuješ da zavodi sve svojim fotkama, a i zašto bi? Nema potrebu za tim. Ali siguran si da neće da te izneveri. Zato što je žena koja kada voli, voli. Kada se daje, daje. A kada ide, odlazi. I tu nema greške. Ne priča jedno, misli drugo, radi treće. Nego kada veruje u nešto, veruje do kraja. Zna da priča, ali zna i da sluša. I ne samo to, nego i da oseti, nasluti. Zna da popravi atmosferu, ali neće da je kvari. Možeš na nju da se osloniš, znaš da će biti tu. Jaka je, iako se puno ne hvali. Ne okreću se svi za njom, padaju u nesvest. Ne zato što ona nema telo, izgled, pojavu. Ima sve to i mnogo više od toga. Samo da hoće da istakne, ali joj je važniji onaj unutrašnji osjećaj, ono iznutra, duša, srce, zagrljaj. To je izdvaja, što se ne folira, to je što jeste. Osjećaš njeno prisustvo, podršku. Nemaš osjećaj da te danas zavodi, a sutra ne može da se seti ko si. Nemaš osjećaj da se istovremeno dopisuje sa tobom, a ujedno i sa desetoricom. Naprotiv, ispunjava obećanja, drži do reči i što je najvažnije, još u njoj nije ubijena vera u ljubav. Još ponosno stoji, nije ugašena. To je žena, prijatelju moj, koja neće da te ostavi posle prvog poraza, koja neće da te osudi kada padneš, nego će da te podigne i voli takvog, bez da priča svima okolo kako si slabić, kako si jadan, igrajući žrtvu. Ne. U stanju je mnogo šta da ponese. U njoj živi heroj, iako toga nije ni svesna. Borac koji se bori za svog muškarca, decu ili već koga treba. Ako sam nekima, znaš sa njom na čemu si i tu nema greške. I zašto je takva devojka sama? Zašto i takva koja sve daje ne dobije ono pravo za uzvrat? Zašto joj obećavaju pa nestaju? Da li treba da se promeni ili ostane takva ponosna, dostojanstvena, jaka? Ne menjaj se, dušo. Ti veruješ u ljubav jer si ti ljubav i ostani to.
da bar znam da postoji jedno biće na ovom svetu za koje znam da neće da me ostavi samog kada mi bude bilo najteže.